Najveća ljubav Alekse Šantića bila je Hrvatica, ali majka nije dozvolila venčanje, ljubav tiha, skrivena i zabranjena, u vremenu kada se srce nije pitalo, već poreklo, vera i majčina reč. Upoznao ju je u Mostaru, gradu kamena i senki, u uskim ulicama gde su se koraci mešali sa šapatom Neretve. Od tog dana te ulice vodile su samo ka njoj. Pratio je njene korake, zastajao u dućanima, čekao je bez reči, nadajući se da će se pojaviti. Delovala mu je kao priviđenje, lepa, tiha, nedostižna. A ona je, kasnije će priznati, namerno izlazila u isto vreme samo da bi ga videla. Čitala je njegove pesme, tražila časopise u kojima je objavljivao, prepoznavala sebe u stihovima koje još nije smela da izgovori. A kada joj je prvi put priznao ljubav, nije to učinio rečima, učinio je onako kako je jedino umeo, pesmom. Predao joj je stihove pod naslovom Ako hoćeš. Ona mu ih je vratila bez jedne reči i otišla. A onda se okrenula, nasmejala i tiho rekla: a što se tiče onog ako hoćeš, hoću. Ali Mostar nije imao mesta za njihovu ljubav. Srbin i Hrvatica, majka i zakletva. Ikona Svetog Nikole i rečenica koja je presekla sve: ako je dovedeš u kuću, mrtve ću vas dočekati. Aleksa je morao da bira i izabrao je majku, a tim izborom izgubio je ono što je najviše voleo. Otišao je kod Anke da traži oproštaj. Venčanja nije bilo. Ostali su samo stihovi koje joj je posvećivao do kraja života, kao tihi spomenici jednoj ljubavi koja nije smela da se dogodi. Godinu dana kasnije Anka se udala i zauvek napustila Mostar. A tog dana, dok su svatovi prolazili pored njegove kuće, Aleksa je stajao na prozoru, gledao za njima i plakao. Jer neke ljubavi ne umiru, one samo postanu poezija.